sam tada... Koja je bila godina kad smo bili na Merkuru? 2019. godine, tada sam pokupila dosta nagrada za moj album Dalje. Sada se ne takmičim i drago mi je što sam samo deo performera na Meku. Mnogo mi je drago da Srbija ima jedan ovakav festival gde možemo svi da se pojavimo i da se družimo svake godine. Žao mi je bilo što je zbog COVID-a bilo odloženo, dve godine tako nije postojalo. Tako da, drago mi je, lepo se osjećam. Da li ćeš izvesti svoju pesmu? No? Da, večera ću izvesti ovaj svoj čovjek. Da. Da. Da li se to odnosi na nas? Na medije? Kome ti poručuje? U principu, Boško je to malo pomenuo da ima to veze sa medijima, ima i veze sa medijima. Nažalost, mi smo svi uvek blagonakloni, što se kaže. Ali vezano za sve, mislim da čovek ne treba baš sve da govori i sve da kaže, a to je nešto što se stiče godinama, tako da zna da filtrira šta treba reći, šta ne treba. I mislim da se ne govori to o klasičnim lažima, nego tu postoji mnogo stvari između redova koja treba protumačiti. Da li svoje sinove učiš da te bele laži poželjne? Moji sinovi ne lažu. Ne lažu, ni bele laži. Po ponekad. Od čega si 2019. ostala veći nastavno veći? Samo da bi se slušala što ne, samo nisam imala vremena. Nije zbog haljine ništa? Ne. Znači se nešto tako desiti da odrežeš? Pa, ajde sad mi predvidi nešto loše. Ne, da li će biti neki nešto tako Ne, neće, nadam se da će biti sve u redu, ajde se pomoli. Čekaj te nema tako dugo medijima, baš praviš velike pauze između pesama i generalno se pojaviš? Pa, umeđu vremenu sam se bavila kozmetikom. I to mi je jako dobro išlo što se šminka tiče. Posvetila sam se deci, posvetila sam se prijateljima. Već dugo sam na sceni, morala sam da udahnem malo. A pošto sama pišem i radim, trebala mi je malo vremena da nekako akumuliram tu inspiraciju za ovo što sada sledi. Sada sledi stvarno velika oluja, moram da kažem. Za sledeću pesmu koju moram da najavim sa Acom Pejevićem, koja će ono biti, ja mislim, omiljena. Pa vidjet ću. Obeležila si 41. rođendan. Jesam. Kako je to izgledalo? Drugu porodice i napravila neku žurku za smiljenje? Pa imala sam žurku, to su mi prijatelji priredili. Bilo je jako lepo, vrlo malo ljudi. Znate šta, kako te godine prolaze, sve onako više, odnosno smanjuje se taj krug pravih prijatelja i to je ono što je meni stvarno najviše. To su ljudi koji žele zapravo stvarno najbolje. Što si tebi poželjela? Da li ste nešto menjali na svom licu? Vidim da izgledate nikad lepše. Da li ste možda korigovali nešto na svom licu? Pa ja se negujem dosta. Ja dosta treniram, dosta sam u sauni, imam tako neke svoje, jel, kao i svaka žena. Naravno, ali nešto naročito ne radi. Nešto naročito ne radi. Što bih poželjela sebi za 41. Pa poželjela sam mir u duši. Poželjela sam da budem mirna i da budem srećna i da su pored mene ovako divni ljudi i da se svi volimo i da budemo zadovoljni i da budemo zdravi sa sretom. To sam htjela da te pitam. Hvala vam. Pa ljubav je uvek tu, ljubav ima. Ima. Da li posle razvoda da veruješ u brak kao instituciju? Ja verujem u brak. Hvala vam. Brak je super stvar, samo ako se nađe pravi pa.